konkurs Galerije Čedomir Krstić za izlagačku sezonu za 2019. godinu objavljen je pre nekoliko dana. Direktorka ove ustanove kaže da već imaju 10 prijava. Svake godine, otprilike u maju mesecu, galerija raspiše konkurs za narednu izlagačku godinu, ovog puta za 2019. godinu. Već imamo 10 prijava i to je neka naša praksa, dakle, za pojedinačne autore, za kolektivne i tematske izložbe, zatim zaseda umetnički savet i mi već imamo na neki način gotov program u septembru mesecu. U septembru će i zasedati umetnički savet i doneti odluku koje će izložbe biti u 2019. godini. Konkurs traje do 15. septembra, a odluka saveta biće doneta do kraja tog meseca. Šta se najviše gleda kada se odlučuje o tome koje će izložbe biti deo izložbene godine u galeriji? Pa prvenstveno kvalitet svakako, ali i raznovrsnost. Pokušavamo da, znači, naša publika jednako doživi i sliku, i skulpturu, i mozaik, i crtež, grafiku, dakle svi mediji da budu na neki način prisutni i to je nešto što je i edukativna strana galerijskog prostora, a svakako kvalitet je ono što je prvenstveno. Dakle, gleda se slika, autor, njegova biografija umetnička i sve to ima, prvenstveno imaju pristup akademski slikari i umetnici, a iza toga i neki projekti koji zaista zaslužuju pažnju što se tiče tematskih i kolektivnih izložbi. U galeriji će tokom leta biti dve izložbe kineskih umetnika. 18. juna biće otvorena izložba Jo In Fan iz Hong Konga, a krajem jula biće izloženi radovi vajara iz oblasti Makao.